evo novog videa sa mog kanala. Dobro mi došli. Mirisna zimzelena puzavica Pandorin jasmin. Zimzelena puzavica Pandorea jasminoides, poznatija po imenu Pandorin jasmin, je omiljena zbog svog lepog zelenog lišća i velikih cvetova nalik na trubice. Može da se gaji u velikoj saksiji i posadi u vrt u proleće kada prođe opasnost od mrazeva. Lepo izgleda i u velikoj i dubokoj saksiji, ali će porasti samo do 3 metra. Odlična je za pergolu, a postaje lep ukras kada se penje uz neko drvo. Pandorin jasmin potiče iz Australije. Njegovo lišće je duguljasto, perasto, zelene boje ili šatirano. Cveta od ranog proleća do rane jeseni. Cvetovi su trubasti, sa pet latica, blago mirisni, bele ili ružičaste boje, tamni u sredini. Nakon što precvetaju, stvaraju duguljaste, eliptične čaure sa semenom. Hranljivo i dobro drenirano zemljište je najbolji izbor za Pandorin jasmin. Tokom sezone intenzivnog rasta treba obezbediti supstrat bogat organskim đubrivom i dodati sporo otapajuće đubrivo. Pandorin jasmin raste veoma brzo. Kada je posađen u vrtu, može da poraste i do 6 metara. Zato što nema vitice, treba mu obezbediti dobru potporu uz redovno orezivanje. Preporučuje se orezivanje u rano proleće, a da se ne bi previše raširio i sredinom leta. Glavnu stabljiku ne treba odrezati do kraja, kao ni više od trećine biljke. Rez treba da bude santimetar iznad zdravog pupa. Nakon prolećnog orezivanja prihranjuje se i dobro zalije. Sve oštećene ili osušene grančice Pandorinog jasmina treba ukloniti, a uvele cvetove za vreme sezone cvetanja. Zemlja u kojoj je posađen Pandorin jasmin treba da bude vlažna, ali ne i konstantno mokra. Tokom proleća i leta treba da se zaliva redovno, a zimi veoma štedljivo. Starijoj biljci posađenoj u vrtu ne treba mnogo vode i obično je dovoljna kiša. Ako je u saksiji, zaliva se kada se gornji sloj zemlje malo posuši. Preporučuje se orošavanje kada je temperatura preko 18 stepeni. Da bi Pandorin jasmin procvetao, preporučuje se direktno sunce najmanje 4 do 5 sati dnevno. Pandorin jasmin se razmnožava reznicama u proleće i povaljenicama, a može i semenom. Sadnice Pandorinog jasmina možete kupiti u svakom rasadniku. Ako vam je video bio zanimljiv i od koristi, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala vam na poverenju.